da bi želela vidiš kako pleši. Jao, Majo, to ti je sjajna ideja. Baš bih volao da te vidim kako plešeš. Ajde, pusti neku muziku i onda da vidimo kako plešeš. Divno plešeš, Majo. Kako se zove taj ples? Je to disko? Disko ples. Disko ples. Hoćeš li ti? Ne. Ajde, pokaži mi, malo me nauči, pa ću posle ja da se pridružim. Bez alata nema ni sanata, tako kaže Ko? moj tata. Bez alata nema ni sanata, Tako, tako. kaže moj tata. Tako kaže moj tata. Tako kaže moj tata. Mečke, tečke, dve su mečke, and the little line. Upretile vaku, u Ti vruće, Dušan? šaku. I od Malo se raskomotiš. šakora snena pazaru. Baš. Ispred grada, iznenada, Ja lovac tako na nju. sad u školu. Ajde, može. Presreće im put, puška brum, mečke drum, a iz džaka viknu baka, enci, enci, mur, iskrevan tur. Bravo, to je bilo baš lepo. Praći ljubu,